Branioca titule vodi sa 3-0. Bernat. Bernat je napravio potez više. Bernat i dalje gol. Sjajni kon Bernat, sve je završio sam. Imao je malu pomoć i Nalda, ako se ne varam. Nalda je pokušao da izbije tu loptu. Ona je ponovo došla do Huana Bernata. Smanjena prednost. 1-3. Odnosno 3-1. Pogrešio je Naldo. Asistirao na neki način Juanu Bernatu, sačekao je tu loptu omaljeni španski internacionalac i samo je sprobao u mrežu. Dakle, za samo 2 minuta videli smo 2 gola, ali i dalje.